Radomir Janković rođen je 11. avgusta 1948. godine u Ibarskom Kolašinu od oca Vučine i majke Jovanke, Srpkinje iz Splita. Po specijalizaciji vaskularni hirurg, danas lekar u penziji. Bio je vrhunski stručnjak, veliki humanista. Pripada skupini stabilnih i smirenih ljudi. Precizan je i pedantan. Radi se o čoveku koji je ulivao poverenje gde god bi se pojavio. Ponosni je otac 6 dece i 7 unučadi, dr. Janković. Doktore Jankoviću, zavređujete veliko divljenje i poštovanje. Vaša biografija je toliko bogata da vi kao da ste proživeli milion života. Istaknuti ste medicinski stručnjak, veliki čovek, humanista, danas lekar u penziji. Kako se osjećate danas ovde na ovom mestu na odeljenju hirurgije, u kabinetu načelnika hirurgije zapravo? Da vam kažem pravo, kad preskočim ovaj prag hiruški i ovde gde sam i boravio na isto ovo mesto, srce zadrhti i verujte da pritisak se uveća. Ovde sam ostavio faktički život malte ne, to je negde 35-36 godina. Na isto ovo mesto, ovde je hirurgija, kako sam i počinjao, 76. pa do pre 5 godina i nešto. Kako ste zavoleli najsvetiji poziv na svetu, medicinu? Još kao dete, pripadam porodici, moj otac je bio kačar. Pravio je kace i mi kao deca, niko nije imao te predispozicije da će se školovati, da će bar da imamo zanat da znamo da pravimo kace. I mi kao mali, od već 5-6 godina, znali smo da baratamo dobro noževima, znali smo da stružemo i otac nam je davao kasnije, već 14-15 godina sve, davao nam da radimo oko kaca grube radove, fine gde treba da voda ne bi izašla iz te kace. Nije davao, znači da se stavi dno, a ovo drugo gde treba da se umazi, da se drvo jedno koje je dugačko recimo 5 metara, da se razbije po sredini, da nigde ne ode, mi smo to već znali da radimo. To je za obručaj. I mi smo onda tako, ja i moja braća, bavili se time i onda smo kasnije, pošto sam krenuo u školu, bio sam odličan đak, da medicinu, pogotovo kad voleo sam da radim, jer strahovito smo voleli da pomažemo. Nikakve greške nisam radio kao dete. Čuvao sam malo stoku, nikada nisam napravio grešku komšiji, nikada. Ovi su neki pravili, a ja nikada nisam napravio, uvijek sam bio. I oni kažu, ne, ako je to on, on ne pravi greške. I tako je bilo. Znači, po prirodi sam bio jako pošten, miran i kad sam krenuo na medicinske, da se bavim medicinom, u startu sam voleo hirurgiju, računao sam da je to vrh i jeste vrh medicine i onda sam završetkom u startu krenuo na hirurgiju. Normalno bio sam malo lekar, to je bilo pravilo zakonski, da mora da se bude do 2 godine u opštoj praksi. To sam proveo u rodnom mestu u Zubinom Potoku i tamo sam bio i onda sam dobio ovde hirurgiju i onda sam svim silama krenuo da nešto naučim i tako sam se ponašao. Volili me i mentori i hiruzi. Ovde, nažalost, kad sam došao, bio je jedan vakum na hirurgiji. Dobar deo hirurga je otišao bio za Beograd, tako da ovde faktički ja sam dobar deo hirurgije, samo Kosta Ljevcić je ostao malo i on je otišao i sam ja. I onda su mi dali da ovde radim dosta,
Među vremenom dolazili su hirurzi iz Prištine na ispomoć. Pa smo i tu radili, asistirali, trčali, učili, gledali sve. Sve do odlaska na klinički deo specijalizacije. Na klinički deo specijalizacije imao sam tako dobre mentore da su me odmah zavoljeli, davali mi, uvijek sam bio asistirao, a za divno čudo nikome se nisu davali velike operacije, mene su davali da ja budem operator. A uz to ja bi na klinici došao umjesto u 9 počinio operacije, ja sam u 8 sati sve moju administraciju završio i u 9 ja sam bio prvi u sali, a moji neki kolege nisu znali pa bi kasnili i onda ih je morao profesor da vrati da se ponova peru. Tako da Ljubica Radović mi je sve dok ona je bila na Institutu za majku i dete i tamo specijalizanti koji su bili na Institutu za digestivnu hirurgiju kažu nikom ne daju na Institutu za digestivnu hirurgiju da radi samo nekom Jankoviću, mora da je otac general ili neki političar, a ne znaju da je moj otac skačar. Znači, tako da rad pobeđuje, rad, humanost, disciplina, a hirurgija je takva nauka, malte ne mora vojna, moja disciplina. Ako nema discipline na hirurgiji, a to je vrlo odgovorna grana i cijela medicina je odgovorna, ali hirurgija je utoliko još jače odgovorna zato što tebe daje ti nož, agresivna medicina, i ako sam ja neki agresivac ili neki trapavi ovo, ja ću da, a neko ti dovede dete, dovede ti majku, dovede ti oca, brata, sestru, i tako, i on ti da da ja mogu da radim sa mojim nožem šta smatram da mu pomogu. Eto, toliko je to mnogo velika odgovornost. Normalna odgovornost je i konzervativne medicine, kao što je interna, kao što su druge grane koje se ne bave operativom. Ali hirurgija mora disciplina, mora znanje, mora red, mora rad. Kad se završi posao, može da se žali neko koje nešto njemu ne pravilo. Doktore, školovanje ste dalje nastavili u inostranstvu, je to tačno? Ja sam, dok sam završio hirurgiju, opštu hirurgiju, konkurisao po predlogu profesora Voja Stojanovića, koji je ovdje radio i jedan od osnivača maltene ove hirurgije, i ratni hirurg i čuveni Voja Stojanović, i Ljubiša Tomić profesor su mi napisali rekomendaciju, preporuku za dalje usavršavanje. Pošto sam ja voleo vaskularnu hirurgiju, odnosno kardiovaskularnu hirurgiju, ja sam konkurisao i dobio sam stipendiju da negdje u inostranstvo odem. Zbog znanja ruskog jezika ja sam odabrao Moskvu i oni su napisali akademiku Petrovskom pismu da šalju vrednog hirurga Maljivo koji zaslužuje da se usavršava i oni su mene primili da ja dođem. Međutim, umeđu vremenu, mene komitet, odnosno ovde, pošto sam bio i predsjednik Saveza komunista i angažovan malo politički, kako bih rekao, postavljaju me za direktora generalno. I ja onda bio sam 3 godine generalni direktor, ali od hirurgije se odvajao nisam. To je, znači, radno vreme u upravi mogu da budem pola sata, sat i operacije, sala. A eventualno ako ima neki sastanak, onda kad se završa operaciju? Znači, broj jedan je sala. I tako sam radio 3 godine, dolazi do sloma države, dolazi do, kako da kažem, lomova, nacionalizmi bujaju ovde, demonstracije svakog dana i onda ja, pravo da vam kažem, video sam da kao direktor ne mogu, a po prirodi sam miroljubiv čovjek, miroljubiv, volim da pomognem svakome, nisam bio tad nacionalista, sad pa i jesam, jel da, ali tada je bilo zabranjeno. I onda sam ja aktivirao moju specijalizaciju, subspecijalizaciju u Moskvi,
I ja odem u Moskvu, nađem papire, sve moje, na institutu u Petrovsku i počnem specializaciju, odnosno subspecializaciju. Tako da, šta ću da vam kažem, na institutu su me prihvatili obe ručke. Normalno, ja osjetio sam da sam jedno dva meseca bio pod nekom prismotrom, da ja nisam neki zapadni čovjek, ne znam, ja sam inače po prirodi rusofil i Rusija je moja druga Srbija, prva Rusija, druga. I što biva, isto su me odmah prihvatili na operacije svakog dana. Znači, tamo, normalno, ja sam počeo prvo sa flebologijom. Sa flebologijom, a onda arterije perifernog sistema i na kraju do kardiohirurgije. Kardiohirurgija. Tako da sam radio istim tempom kao što sam ovdje u Mitrovicu radio. Svi me voleli, bilo je operacije koje traju po 15-16 sati. Ja sam mogao kao specijalizant da izađem i da se malo odmaram. Ja se nisam odmaram. 15-16 sati, non stop, na stol. Onda sam tamo aktivirao disertaciju. Moj mentor je sada direktor instituta za transplantologiju Rusije. Taj institut se zove Valerij Ivanović Šumakov. A moj mentor Sergej Vladimirović Gotja. Mentor. Tema je iz oblasti povrede jetre i velikih sudova. I onda sam ja radio, mukotrpno radio to i priveo kraju i završio sam tu kandidatsku disertaciju. To je rang našeg doktorata u ovom faktu. To je mnogo teško. To mi je najteže u životu bilo. Zato što nema jedna tačka mora da se vodi računa. Ako nisi tu tačku stavio ili tu zapetu, ili da ne citiraš autora, broj, sve tamo, to nema šanse, to onda naginje plagijatu i to nije smjelo da se radi. Tako da, to sam završio, ostavio takav utisak da dan danas mogu da odem na Petrovskom i zovu me telefonom i evo, pre neki dan sam se čuo sa akademikom Šabalkinim, koji je jedan vodeći kardiohirurg, Konstantinov Boris Alisejević. I ovo moram da vam kažem, Boris Alisejević Konstantinov je đak Debejkija. A Debejkija i Petrovski su zajedno napisali knjigu, ova sa američke strane, ova sa ruske strane. I oni su prijatelji veliki. I pošalje Konstantinova od Debejkija u Teksasu, u grad Houston. I Boris Konstantinov, koji mene mnogo voleo, kaže, šta ćeš ti da ideš na Kosovo tamo da te ubiju, idi ti u Beograd, ja ću ti se. I on napiše pismo Miši Vučiniću na dedinju. Tada je bio Miša Vučinić, on je sad umro, ali bio vodeći hirurg na dedinje i jedan od najboljih u zemlji, u Jugoslaviji. A Miša Vučinić i Boris Konstantinov su družili se u Houstonu. U Houstonu. I šta biva, on napiše pismo u Beogradu i ja ispao sam tu, ne znam, sam lokal patriota, da napustim Mitrovicu, gde ja nisam otišao. Nisam otišao i kad sam ja otišao, da sam bar zahvalio se, da sam ja otišao kod moga profesora Konstantinova, akademika, sekretarica mi kaže, joj Jankoviću, on ne voli da te vidi. O, ja sam potonuo, šta sam napravio, nikad u životu grešku nisam napravio. Ništa, ja sedim tu, ona me uvede, primi, on mene, prvu reč, ni dobar dan, ništa ne. Kako je ti čovek, kakav si ti to čovek? Ja mu kažem, ja izvinjavam se, ja ne znam šta sam napravio. Kaže, Miša te čekao u Beograd da dođeš na razgovor, on bi te primio, zvao me telefonom, ti mi šalješ pismo, ovaj neće da dođe. Ja sam tako prokockao karijeru
Da, to je bilo, znači, to je bilo 92. Evo vidite šta je, da sam ovaj napravio. Ali ja sam došao ovdje, ja se ne kajem, moj narod lečio, trčao dan noć. S obzirom da znamo da je hirurgija kompleksna grana, kako su izgledali uslovi za obavljanje intervencija u ratnim uslovima? Pomenuli ste da se ne vratite na Kosovo, da će možda da vas ubiju i tako dalje. Da pričamo malo o tome. Da. Kakvi su bili uslovi na početku? Da vam kažem, ovdje, s obzirom da je došlo to vakuma hirurga, onda smo samo ja i Jacu Belović bili. Momo Inić je došao, ali kratko otišao je za Beograd. I onda, da vam kažem pravo, nismo imali baš neke uslove dobro. Recimo, ja sam, završavajući specijalizaciju, tražio da mi se kupi jedan gama špric, da punktiram aortu, da mogu aortu da punktiram i da vidim da radim revaskularizaciju nogu, donjih ekstremiteta. To je koštalo negdje 6.000 eura. Marki. Verujte, nisam mogao da nađem opravdanje niti u opštini, niti nigdje da to finansiraju, a fond je bio slab. Tako da neke uslove za takve operacije nisam imao, ali sam radio flebologiju, radio sam traume. Traume sam radio, radio sam tri aneurizme i to sam sasvim uspješno radio. Kasnije, mnogo se promijenilo. Kad se mnogo promijenilo, ulagalo se da nije došlo do tog prokletog rata. Prokleti rat se promijenio mnogo. To rat, kad neko pomene rat, sad meni se kosa na glavi podiže. Ko rat dogovara, ko taj nije normalan, tamo nema, svi gube. I pobeđeni i pobednici. Tada se onda još više imamo problema, veliki je broj povređeni, radimo non stop dve sale. Ovdje je bila i vojna bolnica, pošto u ratu civilne službe se podčinjavaju vojnima. Ali imao sam dobre saradnike koji su radili, onda smo radili non stop, spašavali sve koje živi otvorio ova vrata bolnice, ne gledajući ni ko je, ni šta je, ni resu, ni veru, ni s koje strane borac, svaki je uživao maksimalnu podršku. I to ne samo ovdje na hirurgiji, nego i na drugim službama zdravstvenog centra. To može čovjek da se pohvali da je bilo rada prava, poštujući sve kautele i naše kodeksa i Hipokrateve zakletve i sve ono što krasi čovjek. Doktore, opišite nam subjektivni osjećaj i razmišljanja tokom izvođenja hiruške intervencije, tokom borbenih dejstava. Kako ste se tada osjećali? Mnogo teško, da vam kažem iskreno. Znate, mi smo počeli, nekako ratne dejstva su počela kad je na pijacu bačena neka eksplozivna naprava i kad su ovdje doneli ljude bez nogu, bez ruku, odnešeno sedalo, potpuno odnešeno, nema, sve odnešeno. Mi trčimo u jednu salu, trčimo u drugu, pravi se trijaža. Trijažu mora da radi iskusan hirurg. Da zna šta, ako je nekom lobanja otišla i mozak ostao na ulici, onda taj je moribundan, mi kažemo, i onda nema potrebe da gubimo vreme oko njega, nego dajemo prednost onome koji možemo da spasimo. Ne može se živjeti bez mozga. Ili tako neke... Tako da je to krenulo, a onda u ratnim dejstvima to, da vam kažem, iskreno samo do vode, prijemno, trijaža, jedna sala, druga sala. Ja sam imao sreću veliku da je dobre saradnike, dobre lekare, vredne, koji su trčali i to, verujte, ni ja ne bih mogao postići ovako neki veliki uspjeh u medicini, da nisam imao dobre saradnike. Ja kad bih dežurao, moji su lekari dolazili,
da rade, iako nisu morali. Mi smo ovde tako traumatizovani bili, da kad čujemo sirenu, kad čujemo hitnu službu da zavija, mi otprilike znamo nije za hirurgiju, nego ide, to je planirana, pa idu na internet. A kad čujemo obična kola, pritisne sirenu, dolazi, mi jurimo na prijemno stepenice, ne možemo da stignemo da ga što više brinemo. Tu jedan na jedan krevet, drugi na drugi krevet, treći na treći, četvrti. I svi pravimo neku trijažu kom je, ko krvari, kom je život ugrožen, toga dajemo. A rekao sam ponovno, ovi koji su došli moribundi, mi to kažemo, znači bez nade da nešto možemo da uradimo, normalno mi i njima pomognemo, nešto damo, uključimo neku infuziju, ali oni su u debeloj komi i umreće za sad, dva, za tri, tako. Doktore, s obzirom da ste veliki motivac, kako u tim situacijama ostati pribran? Kako? To je mnogo teško da vam kažem, ja sam motivac. Nema bolesnika kojega ja nisam preboleo, ako je to bila operacija teška ili ako ću ga izgubiti. Verujte, to je maltene osjećaj kao da gubiš člana porodice. To je. A koliko sam bolesnika sanjao, jedno mi se desilo, to ne mogu nikad zaboraviti, u zubni potok sam stanovao. Operisao sam jedno slepo crevo, ali ono je bilo puklo. A slepo crevo kad pukne, onda izlije se infekcija i napravi jednu sepsu u stomaku. Ja sam to lepo operaciju napravio sve i malo mi krvarilo. Ja stavim dren. Ja odem kući u zubni potok i ja, kad sam legao da spavam, normalno, onako nervozan i sve, u tri sata ja sanjam da na taj dren šiklja krv. San. Vi znate da san je lažan. Ali ja nisam znao to. Ja sam samo ustao iz kreveta i ništa, brzo se obukao u kola, bez ni umivanje, ni ništa, upalio kola. Tad smo išli preko juga, došao, bravo, trčim u svog sobu, ja nađem mog bolesnika, on dobro, zdrav. Dežurni lekar kaže, šta si išao? Ne smijem neko da ti pričam. Ja sam sanjao da mi ovaj iskrvario. Vidite koja, kako je to, šta se to bilo u glavi moje, da sam ja išao, imao sam zastavu 101, koliko sam mogao da razim na gas, da dođem, uletim u sobu, sve, bolesnik super, ništa, ja došao, lekar dežurni smeje se, pa kako to si mogao da... Ja sam mislio da je to stvarnost. Vidite ko, šta znači, znači ja sam emotivac, neverno da ima gde emotivca to bilo. Ako odem negde na neko saučešće na groblje, jedan da se zaplače, jadno. Šta da radim? Tako. Doktore, jer možemo da se prisetimo koji je najjači utisak, odnosno šta je na vas ostavilo najjači utisak u to vreme? Možete neke situacije da se prisetite? Mnogo je, ja se sjećam operacije koje su jako bile teške, traumatične, gde mora da se otvori grudni koš, pa se onda preduži preko trbuha, maltene ceo se bolesnik ovako, ako je povreda pluća, pa onda povreda trbuha, i mi uvijek dajemo prednost onom organu koji krvari. I onda mi ne možemo da zbrinemo jedan organ koji je povređen, ali ne gubi mnogo krvi, a ovaj šiklja krvo, da mi moramo da zbrinemo taj, nema krvi, sve manje i manje i gotovo. I onda se sećam se jedne operacije gde smo, gde je anesteziolog praktički prelio 25 litara što krvi, što zamenika krvi i infuzionih rastvora. I povreda grudnog koša, zbrinemo krvi, grudni koš, zbrinemo trbuh, ali mi iz male karlice krvari, ne mogu da uvatim peanima, ne da mi kost. Krvari i to kao jezero, pravi mi jezero. I ja to blokiram. Ja onda sam morao da napravim rez niz nogu. Kad sam napravio rez niz nogu, ispod tih struktura femoralna vena je bila izbodena na 5-6 mjesta. Znači, bez obzira što sam brinuo sve ovo drugo, da nisam to uradio, ali, a toliko preliti, čovjek ima 5 litara krvi.
Znači sada ovamo 25 litara dodaš, što krvi, što zamenke, i spasili smo. A onda mi je bilo mnogo teško na pijacu kad dovedu mladu ženu, ova dve noge amputirane, vi se rojte. Ti moraš mladoj ženi amputiraš ova dve noge, znaš, ova dve noge. Umeđu vremenu se zaratilo, ratno stanje, tu bilo je svakakih kod nas, ne gledajući ništa, mora da čuvaš bolesnika, ima ljudi u bolesnici koji su i, kako da kažem, razljučeni, šta, Bog, mi smo to nastavili da umiremo, da sve, da spasimo, i to je bilo dosta bolesnika koji smo mi držali, ne gledajući, ne smijem da fali ni dlaka s glave s nekom. Ako je neko nešto napravio tamo, to posljednik ide na sudske organe, na tamo dalje ne se procesuire na kada što će, ali lekari i sestre moramo da pružimo maksimalnu pomoć kao da je to naš najviše. Tako da ima mnogo tih slučajeva koji su teški, mogu da nabrajam stotine, faktički nema sepse, perforacije. Ranije je bilo mnogo čireva. A te čireve... Te čireve, tada još nije bio otkriven helikobakter. Sada se čirevi leče konzervativno, helikobakter, antibiotici i leče se čire. A tada ne. Sad lečimo samo perforaciju. Perforacija čira i malo ima tih operacija, znaš normalno. A za koju intervenciju u toku karijere se može reći da ste najponosniji? Kažem, mnogo bi bilo tih operacija, mnogo. Kako da kažem, kad vidim jednog, ne znam kako se preziva, zaboravio sam na prezime, ali imao rupturu jetre, slezine, saobraćajna nesreća i butna kos prelomljena na tri parčeta. Mi smo sašili jetru, skinuli slezinu i stavili kinče. Tad sam ja radio dosta ortopedije, ja sam bila deo ortopedije, dobro ovde radio sa Draganom Mihajlovićem iz Mištine. Ovde je bila, on je dolazio i onda sam ja radio i dobar deo ortopedije. Normalno, nisam radio meniskuse, ali traumu, ruke, noge, to smo radili. Uvijek se sjećam tog bolesnika, često puta ga vidim i kad prođem u gradu, koga vidim, on me uvati za ruku, vuče me da me odvede negde u kafić, neki da me časti kafom ili ovo. To je mnogo takvih operacija koje smo radili. Evo te, recimo, radio sam recimo aneurizmu femoralne arterije. Malo su nas pomagali ovi iz Beograda, da vam pravi kažem, čak više ovdje su nam dosta pomogli italijanski doktori i francuski, pa su nam dali fogar katetere, mogla bi i krvlji iz tabdevanja s krvlji, naravno što francuski doktor. Mi smo sa njima kao kolege razgovarali, sarađivali smo sa Rusima dok su bili Rusi u Kosovu polju, pa smo radili neke žučne puteve sa njima. Tako da, teško je izdvojiti kad ima mnogo u tom lancu. Doktore, da li se sećate možda koliko ste života zapravo vi spasili? Rekli ste da srećete te ljude danas, da vas eto izvedu u kafanu, počaste, zahvale. Teško reći, to je svakako da je to ogromno. Mi imamo, mi hirurzi kad idemo na stručne sastanke, onda s kolegama često puta te pita kolega, kolika ti je smrtnost? I onaj hirurg koji kaže nula, pa ti ne radiš ništa onda, znaš, nula nema. Nego smatra se da dobrom hirurgu oko 1 do 1,5, eventualno 2% daje smrtnost. Dođu stanja, teška, uvati ovaj kajš od nekih poljoprivrednih mašina i pacijenta omota oko mašine, drobi mu i ruku, i nogu, i telo, grudni koš, razvije se kraš sindrom. I onda je normalna takva stvar,
takav stav teško mi da preživim. Mi borimo se, ali pacijenta izgubimo. Dođu sepse, zakašnjene, dođu kasno. Slepo crevo, narod misli da je to laka operacija, to je bilo teška operacija. Kad pukne, ono je laka operacija kad je tek počelo da se zapali. Ali kad ono pukne, kad se razlije sadržaj, Escherichia coli, proteus, kad napadnu, i onda normalno pacijentu glava u torbu. Tako da sve borili mi se, ja sam imao tu sreću, evo, da sam imao jako vredne, marljive doktore koji su eto kod mene počeli faktički, eto ja sam neki učitelj, pa su onda posle produžili na klinički deo specializacije i oni su isto rintali barabar sa mnom i hvala Bogu da evo mogu da se ponosim njima i sad kod mene opet dođu jedan deo pacijenata ovako mali broj, ali dođu na konsultacije. I normalno ja i pošaljem zašto da idete za žučnu kesu, kad ovde rade ceo abdomen, traumu, sve i to je... Znači na hiljade i hiljade ljudi ste spasili na ovom našem prostoru. Sigurno da vone. A dolazili su sa celog Kosova, ne samo iz Kosovske Mitrovice. Niti ja, niti moji hirurzi nismo birali pacijenta. To ne valja, ne valja. Lekar da bira, ovoga ću da operišem zato što je dobar, a ovoga neću zato što ovaj možda će da mi umre. Nema. Neki put 1% šanse ima da ostane živ, a 99% da umre. I onaj jedan pobjedi. Doktore, hirurzi možda nisu bogovi, ali su do Boga, a sve je u Božjim rukama. Kako vi to tumačite? Ima, mi sada po našem kodeksu, kad biramo, kad pacijenta dovedemo, i mi obično razgovaramo sa pacijentom, sa rodbinom, sem ako rodbina ne zna. Mi onda ne možemo da čekamo rodbina da dođe sa 50 km, a pacijent dok oni dođu, on će da nam iskrvari. Mi idemo onda u salu, tražimo normalno saglasnost pacijenta, ako je on svestan i da može da komunicira i da potpiše. Ako ne, mi imamo pravo i da odvedemo u salu, i da operišemo, to naša etika nalaže, i mi radimo, ali mi sada kad razgovaramo sa rodbinom, rodbina, mi i pacijentu i rodbini kažemo morate shvatiti da mi nismo bogovi, a jesmo do Boga, ali nismo bogovi. Bog je taj glavni, priroda normalno, jer ima, vidite kakva je hirurgija, to je uspeh operacije, pored ovakve tehnike i taktike, zavisi od materijala. Jer ima materijal koji je tkivo, koje nije dovoljno vitalno, koji je pacijent podhranjen, proteini niski, niski proteini, ne unosi dovoljno belančivina. To isto kao krojač kad šije odelo od nekvalitetnog materijala, pa se ono osipa. Osipa, znači nije kvalitetno, ali kad šije kad je kvalitetan materijal, onda bolje odelo. Tako i ovo. Znači, ima neotpornih. Mi imamo dovoljno iskustva da znamo čak kod pojedinih plemena, malte ne, gde je otpornost slaba, nema imuniteta i vrlo od male operacije, od male bolesti plati glavu. A obrnuto, kvalitetan organizam sa dobrim imunitetom, sa dobrim proteinima, sa dobrim materijalom ostane i bude ozdravi. Uz pomoć našu, normalno, mi ne može, bez hirurga ne može. Znači, doktore, taktika i tehnika, ta dva, te su mnogo bitna u vašem poslu. A sa druge strane, kao što ste naglasili, ukoliko vi dobro ne uradite, Bog uzima. Da, da. Ako ga mi propustimo, može da se desi u konzervativnoj medicini da tu i nešto se propusti. Ako ga mi propustimo, ne reagujemo blagovremeno, nismo taktički dobro postupili ili ne znamo pa nismo tehnički dobro radili, onda on ide u Carstvo nebesko. Doktore, sa ove vremenske distance danas, šta biste uradili drugačije? A da možete, naravno, da uradite. Iskreno da vam kažem, ništa ne bih mijenjao u stručnom pogledu, u životnom pogledu nešto bih mijenjao. U životnom pogledu.
ali u stručnom pogledu ništa ne bi mijenjao, sem malo ova kritika mog akademika što možda sam mogao karijeru da nastavim u nekom, eto, da nije bila prilika, ali iskreno, ne kajem se, sve što sam radio, ponovo. Radio bih sa istim ljudima, sa kim sam radio, sasvim sam dobro, zadovoljan sam. I sve, bilo je tu sa nekih odeljenja, nekih ljubomora i ono, to ne ulazim, to su životna. U život je tako ide. Mi Srbi, inače, znamo u neki put da budemo kočničari, tako što da. Sada je trenutak da malo pomenem i vašu porodicu. Vi ste ponosni otac, imate veoma uspešnu decu. Da. Ko je krenuo vašim stopama? Da, mislim, kažem, ja navijao sam za medicinu. Navijao sam, kao što je moj otac se navijao da me nauči da pravim kace, tako i ja sam navijao za medicinu i smatram da je to jedna nauka humanistička, deca su zdrava, vaspitana, dobra. Da vam kažem iskreno, navijao sam za to, ali neko mora da bude i pravnik, neko mora da bude i ekonomista, tako da, hvala Bogu, svi su završili te fakultete i našli su ovako u životu to i tamo, ali može uvek bolje, ali kako kaže, daj Bože ovako, podrži ovo, ali daj još bolje. A kako je, doktore, vaša porodica podnosila vaše odsustvo tokom bavljanja ovim poslom? Da vam kažem pravo, s početka teško, ali kasnije su shvatili da tako mora. Ja goste kući jednostavno često puta su mi, recimo, doček nove godine i slava, dođu gosti, zovu hitan slučaj i ja ostavljam goste, onda žena se njima služi, dočekuje sve, ja dođem na operaciju. Tako da oni su utrenirani, bilo je kad celu noć sam imao operaciju, celu noć. Bukvalno, i ujutru, posle vizite, odem kući i da malo odspavam. I sam se jednom prilikom žena kaže, legni, pa, ko te bude tražio, ja ću reći, nisi tu. Ja samo što sam legao malo, čujem da vrata, kuca, na žena, treba nam doktor Janković. Nije tu. Ja ustanem, šta nisam tu? Tu sam. Eto vi kakav sam, doveo sam ju u neprijatnu situaciju. Znači, ne bi mogao da se smirim, da ja spavam, a da neko kuka, da neko traži ovo. Nemate. I sad, evo kad je ispala ova korona, ja sam razgovarao, ako treba nešto od mene, neka pomoć, da idem. Ja sam, ne i u hirurgiju, nek idem bilo gde da pomažemo narodu, da se narod pašava. To sam i htjela da vas pitam, da li se dešava da vas danas pozovu? Da li je danas potrebna vaša stručnost ovom odeljenju, da vas pitaju za neku asistenciju, prosto mišljenje, savet, terapiju? Mislim da vam kažem, ovo su vrlo vredna ekipa lekara, oni sad imaju i vaskularnog hirurga, to je dobro, mora svaka bolnica da ima vaskularnog hirurga, daj Bože da ima i neurohirurga, pa i grudnog hirurga. Znači, ova ekipa lekara, ja sam sa njima ponosio, vredni, marljivi i faktički moja pomoć im nije potrebna. Ja kad dođu kod mene sada neki pacijenti pa me pitaju šta, ja uglavnom uputim u bolnicu, idite, radite. Znači, dolaze i sa juga. I sa juga dolaze bolesnici koji traže šta da rade i ja onda normalno ima stvari koje ni ja nisam radio, koje su te koje mora da idu na klinici. Ali i onda im kažem, imam u Beogradu moje prijatelje koji rade sve, znači ima neke stvari koje, naročito tumori kad su, a mi to ne radimo. Ja nisam radio sve tumore, recimo, gde su tumori glave, mozga, ne znam ti, trauma, tu se razbiljnjava sve. Trauma i abdomen, grudni koš. Tako da je ekipa koja je posle mene ostala,
Ja sam ponosan. To su vrlo vredni ljudi, dobri ljudi i ovaj narod mora da bude ponosan. Vaš najiskreniji savjet mladim hirurzima koji žele da se ostvare poput vas? Da vam kažem iskreno, ja sam im to kao i poželeo. Mi po nekom pravilu treba posle jedno 3 godine rada u ovakvim uslovima, treba po mjesec dana otići na kliniku. Otići na kliniku, zavisi šta preferira da se bavi više. Znači, to je bio neki moj savjet. Moj savjet, recimo, ja sam mnogo uradio, obogatio svoje hirurško znanje, moram reći na Petrovskom. Mnogo. Zato što sam ja na Petrovskom ovdje sam radio resekcije pluća. Pluća, to da skineš sa pluća jedan režen za pluća, to se malo radi u opštoj medicini, zato rade i ludni hirurzi. Ja sam to radio, ali zato ja sam to na Petrovskom. Jer na Petrovskom kad se radi aorta i srce i pluća i sve, i onda normalno kupujem zanat. Kupujem zanat, učestvujem u operaciji i znam šta treba kad se preseče bronh, da mora da se napravi pleurizacija. Znači, eto, i to smo radili. Tako da, nije loše malo obogatiti znanje na 3 godine. Znači, 3 godine, 4. godina, mjesec dana, eventualno malo više, boraviti na kliniku. Je li imate još nešto da dodate, a da vas ja nisam pitala? Mislim da kažem, nemam ništa ovako, vama hvala na što ste računali da me malo, eto ovako. Ja sam sada uspavani medved, dok sam išao da lovim, da radim, ja sam to radio. Sad, kao penzioner, ovako, dobro dođe malo i da vidim ovu službu gdje sam život ostavio i moje saradnike. Dođem ja ovako povremeno neki put. Pomogli ste hiljadama ljudi, a Bog će pomoći i vama. Ja vam želim zdravlje i sve najbolje. Mi moramo da vjerujemo u Boga. Bog je Bog.